kod nas su zastupljeni pretežno Pako, Sinćero, sad najnoviji Sikora. To su tri udarna hibrida što se nas tiče naših površina. Kod Sinćera volim što najviše puno rodi, a drugo što se lako bere. Beraš ga, lako skida, ljušti se lako i lep dolazi u čardak. Smatramo da je Pako jedan univerzalan hibrid koji je spreman i za branje i za vršenje, zavisi ko šta voli. U principu daje stabilne prinose. Pako je isto jako otporan na sušu, znači, ali isto mu ne škodi ni ova kišna godina i otuda jako dobri prinosi. Što se tiče Paka, a i ostalih hibrida, znači, ja mislim da je Sinđenta jako otporna na bolesti. Sinđenta sada, što je pokazala ove godine, posebno sada na ovom delu ovde, ove hibride što ovde se skidaju, ovo je stvarno izuzetno. Pako, on je stabilan hibrid, jako dobro rađa na ovim područjima, oko 13-14 tona po hektaru. Ovde znači je prinos oko 13 tona suvog zrna na nekih 5-16% vlage, to je za ovo naše područje ekstra dobar hibrid. Ove godine očekujemo da će Pako biti sigurno nekih 12 tona po hektaru. Imamo dobar sklop, dobro su nalivene zrna. Mi kad imamo preko 10 tona prinosa čistog, suvog zrna po hektaru, ovde kod nas, šta tražimo više, da se ne lažemo, to je ekstra prinos. Sve u svemu, jako dobar hibrid.